Da li je kvalitet nege koju smo dobili u detinjstvu ključan za formiranje naše genijalnosti? Ovu veliku reč koristim jer su mnogi autori smatrali da, naravno, postoji u svakom od nas nekakav genij koji se budi upravo uz socijalne interakcije, odnosno podršku koju dobijamo rano u razvoju, što bi bila naša neka prva socijalna interakcija. Ovu lekciju uči nas poslednja nakšatra u zodijaku koja, gde se danas nalazimo mesec, zove se Revti. Ja je nekako zovem posrbljeno Revati. I zašto nam je ona svima važna? Uzet ću odmah ekstremne primere kao primer, jer je ovo nakšatra koja je možda i najabstraktnija za razumevanje, jer predstavlja i samu abstrakciju. A kada imamo posla sa nečim što je toliko udaljeno od nečeg što se može izmeriti, a inače revti ljudi imaju jako veliku potrebu da izmere stvari i da eksperimentišu, kada je nešto to tako nedostupno, prostor za projekciju je ogroman. I znanje koje dobijamo revati znanjem jeste bazirano na abstrakciji i na našem nekom višem mišljenju. Kako budem govorio, mislim da ću vratno pominjati autore koji su tako razmišljali i nudili takve modele uopšte mišljenja. Ekstremni primjer koji mi je pao na pamet jeste da je rani razvoj čest faktor zbog koga, recimo, serijske ubice, zbog kog se pripisuje ta njihova neka zla, kob, sudbina ili kako to da nazovemo, da je zapravo u većini slučajeva serijskih ubica na tapetu bilo na rana izloženost nasilju, roditeljskom, i povreda glave, mislim, u oba slučaja trauma, u jednom nekako pre bukvalno, u drugom jako abstraktna. I zaista mi ovog trenutka pada na pamet, ja zaista ne volim da citiram bez razloga, ali mislim da je to Tagore, koji je takođe imao, ne bože, zašto bi to bio Tagore, nije, u svakom slučaju, neko iz domena opsednutosti merljivog, pa zato sam pomislio da je Tagore, koji ima revati mesec, ali nije on i ne znam ko je, ali u smislu da je nama čak i vreme potrebno da reagujemo na nasilje koje nije fizičko, produženo. Kada vidimo fizičku bol, mi odmah reagujemo i naši neki neuroni, možda je Antonio Damasio, ne držite me za reč, potpuno ne znam o kome pričam, brže izogledamo situaciju fizičkog nasilja nego mentalnog, psihološkog. Što znači da je nama zapravo poimanje traume i nasilja manje dostupno, jer je biću potrebno duže da ga obradi i razume. Jeffrey Dahmer, serijski ubica, kad sam počeo da nosim ove naočare, izašao dokumentarac o njemu, je naravno imao vrlo onako record of trauma u svom detinjstvu i kao deo pokušaja da se neko oporavi, čovjek bude nasilan, što naravno ne moram da pominjem koliko nepravde nečije postupke. A recimo, autor u razvojnoj psihologiji Lav Vygotsky, koji je osmislio i termin tog nekog socijalnog učenja i uticaja drugih na naš razvoj, smatrao je da su drugi toliko formativni za ono što učimo, da jednostavno kao da od njih dolazi nekako naš genij i da njihovo usmeravanje gde se sve to nalazi biva najvažnije. Do te mere je nekako bio okrenut tom socijalnom, on je imao revati mesec, pa da sam rekao, da je negirao Piaget-ovu teoriju razvoja koja se bazira na tim ranim etapama koja se dogode kod nas do neke 7., 8., 9. godine, u smislu da je to formativno za nečije abstraktno kasnije mišljenje. I zanimljivo je da je Vygotsky imao prvu Merkurovu nakšatru
a to je Šleša, koja se i bavi ranim temom ranog razvoja i koja vrlo nekako ima infantilan karakter i tu ranost razvojnu, dok je Vygotsky najverovatnije imao revati mesec i sezao do toga da mi uz razvoj možemo doći do tog nekog višeg i najabstraktnijeg, kako on nazivao, celovitog mišljenja. I to je ono ludilo naučnosti, gde neke najabstraktnije stvari koje možemo dosegnuti imaginacijom često predstavljaju nekakvu obsesiju vremena i naučnika, dok se zapravo i najabstraktnije znanja često odbijaju zato što nisu empirijski proverljiva. Empirija je dodatna osobina Revatinog šatre, to je neka težnja za preciznošću, metodičnošću, rekao bih. Ko bi rekao za znak riba da ima tu nekakvu obsesiju da izmeri stvari i konačnost, a to je sve zato što njeno božanstvo Pušan jeste zapravo jedan od avatara, u smislu jedan od izaslanika Sunca, sa misijom da izmeri nebo, da je on zato došao ovdje. Jako je često u fizici, ja mislim na pamet, ne znam, da je čak i ovaj, recimo, čovjek koji se plesi, bukvalno stao mi je mozak, naučnik koji se plesi, imao ovaj, Einstein, imao Revati, ja mislim, Merkur, Veneru, ali u svakom slučaju i zašto je tu planeta mišljenje rezonovana u njoj padu. Zato što ne može da vrši svoju osnovnu funkciju, to je da opoziva, nabraja, pamti, sve stavlja u neke neuralne mreže. I u mom istraživanju Alzheimera, Revati doslovno od 200 i nešto čartova, mislim da ima samo jedna osoba, Revati Merkur. Što sam ja prepisao sposobnosti Revatinog šatre, da bude toliko daleko od kognicije, to jeste njeno svojstvo. Zato su ljudi maštoviti, zato što je duži period reagovanja na ono što uče. I to samim tim se učenje produbljuje. Tako da sledeći put kada neko traži reč, probajte da pomislite da u stvari je na putu da kaže nešto možda baš genijalno. Još jedan od opsednutih empiričara bio je Wilhelm Wundt, psiholog sa Revati mesecom, osnivač psihologije, neki čak i govore psihoterapije, zato što je on govorio o pojmu introspekcije. I tome bio opsednut da izmeri naše psihičke funkcije i zapravo uveo u svesnost pojam samokontempliranja, odnosno nekog rada na sobstvenim psihičkim sadržajima. Bio opsednut merom i smatrao je da može nekako da dođe u srž same misli i vrlo zanimljivo to, laboratorija, eksperimentacija, koliko sve to zapravo predstavlja znak riba. U nekom mraku najdubljem, znači ne postoji dublji mrak od Revati placement. Najdublje vode, najdublje more, Utara Bhadrapada je bila neki mrak koji više zavisi, znači malo šatro od juče, pretposlednji deo riba, predstavlja tu zaronjenost u prazninu i Saturn, međutim ovde imamo posla sa darom da vidimo potpunu tamu. I sam tim eksperimenti jesu vođenje u mraku, da prosto negde ta neka kamera obskure, zaista jako često potrebna i u nekom metaforičnom smislu svim naučnicima. Ali pojem introspekcije kroz mentalne slike. On je doslovno izlagao ljude slikama. Životinja koja predstavlja Revatinog šatru je slon, no sloni mogu da reprodukuju slike, da ih stvaraju, umeju da slikaju, kad se gledaju ogledalo, onako čekiraju kljove i svašta nešto, tako da imaju neku višu svest, sasvim je sigurno. Iako su eksperimentalni psihologi često govorili da je to glupost. Možda nisu za slonove, ali za noge samosvjesne životinje jesu. Odličan primjer je činjenica da Revatinog šatru nema mnogo u mojoj nekoj ovako napamet, kad kažem recimo u psihoterapiji, što i nije neobično. Iako ona sanskritska sutra govori da Revatinog šatra negovanja,
i predstavlja tog pušana negovatelja, osobu koji je Rudra razbio zube kako bi ovaj odustao od simptoma interpretacije. Zapravo bio što suptilniji, manje jeo mesa, manje bio agresivan, manje zavisio od čulnog. Ali zašto smatram da je moguće da tu ima najmanje tog nekog kontempliranja na negovanju? I zato što Revati na Kšatre zapravo ima jednu, vladar je Merkur, jedna intenzivna uključenost u razgovoru. Primetit ćete da su Revati ljudi pomalo i brbljivi. Ove, to je porcija Jupitera, vladar je Merkur, nekako to je jedna intoksikacija rečima. Ali ne samo to, nije problem, postoje mnogo govorljivi terapeuti. Već ja bih rekao da psihoterapijski zadatak prvi nije da transcendujemo, već da ostanemo u sebi i prihvatimo. Daleko od toga da Revati nema ove kvalitete, ali ona odlazi. Što opet daleko od toga da nije lekovito, ali verujem da je jedan od dominantnih psihoterapijskih zadataka taj da čovek ostane sa sobom i sa nekim svojim pojmovima bez života u imaginaciji. Čak i jako zanimljivo poređati Merkurove nakšatre, Žleša, Gešta, Revati. Ja bih bio hrabar, pošto ne volim da izmišljam ništa, već da nekako pokušam da pratim put znanja bez nekog mog ekstremnog učitavanja. Rekao bih da, a Žleša je jako često u terapiji i ona je prva faza razvoja Merkura. I ona nas uči o vezivanju i attachmentu, simbolu zmije, i od toga da nekako moramo i da prihvatimo i da odustanemo od istoka. Onda nas Gešta uči o kontroli. I on je često u nekim vrlo... Što ide dalje Merkur? To bih rekao da je pristup ljudi kognitivni mnogo uključeni. Gešta je u terapiji telom. Telesna psihoterapija, ako me nerviraju promenovi, neka tako bude. Gešta je u psihoterapiji telom. I jako je uključena u proces i naziva se čak i nekako provokatorom razvoja, inicijatorom, u smislu da nekako tom aktivnom ulogom zapravo izlazi iz onoga što bi recimo bilo u psihoanalizi, neka kontemplacija i neko potpuno transparentno bivanje u procesu, što bi možda bila jedno, ne kažem da bilo ko ima neke pozicije treba sa tim da se smirava, ali bi svojstvo Sleše bilo neko kontemplacija, neka udaljenost, a osjećaj duboke veze, jer zmija, jer Mars u padu, odnosno ta neka konfrontacija ne postoji. Dok Revati nakšatra ima veoma visok nivo uključenosti. I kao da je nekako nivo, ne intruzije kao nečeg negativnog, ali nekako, valjda ideja terapije biti sa nekim tu, a ne preterano sobom, u tom nekom smislu. Sad sam rekao nešto što može da bude ono izvor nekog neke kritike, ali mislim da razumete moj pravac razmišljanja. I zato što je nekako u krajnjoj liniji naš razvoj i naši psihički doživljaji su intrapersonalni, dok Revati postavlja sve na ravan interpersonalnosti. To je u smislu ne interpersonalnosti i to, ali i transperson, ribe, transcendovanje, odlazak na drugu stranu, neko naše mističko ja. Tako da i to može biti razlog. O tome koliko ona intenzivna govori činjenica da je zapravo imaju mnogi motivacioni govornici. Tony Robbins ima ovu nakšatru i zaista koliko god je neke spekulacije o njegovom nasilju, bili tačni ili netačni, nije važno, on svakako da ima jedan invazivan pristup koji zapravo daje ljudima utisak da će napustiti ovaj svet. Revati je najbliže, prosto je najdalje od čoveka u samom zodijačkom kolu, a najbliže je Bogu, odnosno u tom nekom uzvišenom principu. I onda zaista jeste često kultovima. I prosto zato i puno serijskih ubica, prosto ljudi imaju doživlje da će neko, kako bi mladi rekli, da ih reši. Tela, konačnosti, tog ludila, razmišljanja, Revati često kao da ima rešenje za to i način da to sve kao, kako se kaže, moderno otpusti. Sve ovo pričam da bi probao nekako pratim ovih dana liniju kretanja meseca i pokušavam da transponujem na ono što je moja neka strast, a to je
psihološko funkcionisanje na kšatri. I samim tim pominjem autore koji su imali određene pozicije u nadi da ću da potaknem neku vrstu angažovanog mišljenja o svemu ovome. Verujem da ću u budućnosti se baviti i mnogim drugim primerima. Ne samo terapijskim. Ali kako sam pričao o nekim procesima psihičkim, prekiče sam pominjao Purva Bhadrapadu, gde mislim da je važan bes, onda zatim je bila Utara Bhadrapada, gde mislim da je depersonalizacija i onaj moment kada iz nas izađe naša energija. Revati, rekao bih, jedno od važnijih sustava bilo delovanje traume na naš razvoj. Odnosno kao nekakva vrsta suočavanja sa traumatskim temama. Dao sam primjer Jeffrey Dahmera, a s druge strane Vygotskog kao neko ko insistirao na ulozi te zone narednog razvoja, odnosno odraslog drugog koji ima nečemu da nas nauči, upravo nečemu gde prosto sami ne možemo da dosegne. Padaju mi na pamet recimo i primeri mnogi vezani za slonove i za to koliko oni imaju dobro pamćenje, što je opšte poznato, da čak opet kad smo kod serijskih ubica, rekao bi da u nekom mom napametnom onako, to nije neka analiza da mogu tačno da se pozovem, ali da baš serijske ubice jako često imaju revati ili barani poziciju meseca u ovnu, gde su život i smrt. I u revatiju je neki večni život, a isto tako i u barani na kšatri, je neverovatno da su obe na kšatri, možda i baš ujedno i zbog simbolike slonova, povezane sa slikama, ono, images, mentalne slike, sve to su svojstva ove dve na kšatri. I ulaženje u transpersonalno i negde da prosto nismo sami, nego u nekom kolektivnom karmičkom prostoru, obe nakšatre predstavljaju. Tako da ima nečeg sa tim što oba predstavljaju neku večnost života i smrti. Pa samim tim ne bih nikako se dalje usudio da kažem da znam šta se dešava u nečoj glavi, ali jeste neki verovatno dubok osjećaj vraćanja nekakvog duga, možda. Ja sam pomislio da će revati biti često u hipnoterapiji, međutim, to nije slučaj, Šatabhisthana kšatra, gde je hipnoza važna, a shvatio sam i zašto. Zato što nekako rahu ili vrhunski nivo rahu Šatabhisthana predstavlja stanje u kome mi potpuno napuštamo senzorijum našeg poznatog. Revati želi da ostane u sebi. Revati je takva da mi imaginacijom, sad se mislim fokusiram na najvažniji deo, Wundt je govorio da mi imaginacijom, znači eksperimentalni psiholog koga koji je nekako pokušao da psihologija bude sasvim objektivna, možemo ići na sve više i više nivoa mentalne svesti. Silva metod, autor ovog metoda, takođe imao Revati mesec i pored tih umirujućih vizualizacija i govorio da čovek uz vođstvo, što je opet zanimljivo, nalik Vygotskom, uz vođene slike i neku vrstu mentorstva može dosegnuti potpuno stanje transa. Čak je imao programe za to zbog čega je bio i vrlo kontroverzno ličnost. Značenje slika je tu mnogo, mnogo jako i važno i slike penetriraju jako duboko u našu. Hipnoza predstavlja lomljenje i na neki način falsifikovanje vraćanja unazad, dok je revati taj nivo imaginacije gde mi iz jedne slike stvaramo drugu, treću, osmu i tako ulazimo najdalje moguće. Revati je mesto gde od nas ostala samo misao i slika i ne čudi da ćete vidjeti da mnoge profesije koje podrazumijevaju neku večnu sliku, tetovaže, perm, ova šminka, ljudi imaju revati mesec. Ono što želim ovim jeste da ohrabrim današnju svesnost, da razmišlja o slikama, da nekako pokuša da izvrši ono što je, ja bih rekao, jedan od zadataka ove vrhovne faze Merkura, a to je da nekako izvrši potpunu separaciju. Merkurove na kšatre, Merkur je planeta
samim tim da se udaljimo od sebe. I samim tim, mislim da Revati predstavlja vrhunski nivo separiranosti i zato je važno da pokušamo da zapravo odemo što dalje od nečega što ne svedbe za nas, upravo kroz slike i zamišljenje i imagination.